Oggi ce la si accoli. Alleću da sečem uopšte. Nešto kako se vas accoli. Koji te gađaju nožima, ti stojiš pa te ne pogode sa strane. A se nećeš pomerati, a? Samo da nas ovdje nišam kroz ovo ovako te gledam. Čekaj, to je to. Vesala, David Copperfield. Šta radiš, Veso? Evo, nekako sam uspeo da izbacim Marinu i Minu iz segmenta i da ovo pokazujem sam. Ajde, dođi, Marina. Ajde da mi pomogneš. Veso! Ne želi. Nema veze. Kad su vidjeli ovu skalameriju, uplašile su se i pobjeg. Da, ali vidi, ti si svedok da sam im rekao, istina, da sam ja već isekao. Da nisu morale da one seku to, ali ne vredi. Marina je rekla da više voli da gleda mene nego sebe. Tako je. Morao sam da kažem da čuje nacija. Pa vidi, to se ne dešava često, tako da ja uživam u tim trenucima. Da, i da to ostane zabeleženo. Ne bude prevrćeš očima, snimite šta radi tamo. Ne, pusti, neka ostane ovome. Ovako, prva stvar koju pokazujemo... Okej. Jesi spremna? Ja jesam. Prva stvar koju pokazujemo, kad imamo recimo ovako TV okačen na zidu, koje nije ono na polici ili na ormanu ili tako na nekoj komodi, možemo da napravimo ram. Izvini, a što predstavlja ova plava ničim izazvana preko ovaj stonja? Ne znam šta je to uopšte. Pa to je drugi savjet koji sam ja pokrio da se ne vidi odmah. A da se ne vidi, a ja sam mislila da se to ukrasi, okej. Pa šta je, ne sviđa ti se, kod mene je kući ovako. A da je baš je perfekt. Samo nisam opegla ovo. Okej, onda dobro. To je faktor iznenađenja kao skineš. I fora je u tome da možemo da napravimo ram. Kada je TV ugašen ili dok radi, da izgleda kao neka slika na zidu, da to izgleda kao lepše. Dobro, dobro. E sad, naravno, imamo opet ovu mašinu, ovaj gear. Podesimo ovdje po 45 stepeni. To sam naučila. Jesi. Sad ne moram da palim, to je prošli put smo pokazali, ali evo, ajde malo, pošto ti plašiš. I sečemo ovako. 45, 45. Dobro. Ja sam ovdje na nekom manjem primjeru to pokazao, ali premerimo unutrašnju stranu TV-a. I evo ovdje na stolu, ali može to da se vidi, kako izgleda. Znači imamo 45, 45. Evo se vidi ovo ovdje. Znači 45, 45. Isto tako i ovdje imamo jednu manju. Dobro. To zalijemo drvofiksom, lepkom. I dok kad stavimo lepak, recimo za prvu ruku, možemo ovako između. Da spojimo. Da bi to kao držalo taj deo. Ali, ne bi bilo loše recimo da imamo ovako ove metalne vinkliće, pa njih ovako stavimo i ušrafimo po par šrafova. Kad to završimo, ofarbamo ram u neku boju koju želimo. Prednju stranu, ne moramo tu zadnju, tako? Ne, prednju. I ovdje stavimo lastiš. Lastiš? Tako je. Lastiš da to ide oko TV-a. Razumeš? Znači, ukeftamo recimo ovako i naravno ne ostavimo da bude opušteno, nego malo, malo zategnemo. Recimo ovako. I onda ova strana isto tako ponovimo i ovdje. I bukvalno samo ram navučemo oko TV-a. Hoćeš da mi pomogneš ovdje da vidimo? Evo imamo jedan gotov ram. Stvarno si, Veso, ja više ne znam. Evo ga ovako. Samo da pokažemo pozadi. Tako je, može. Evo ga, to je to. To je spojeno, ovdje je ušrafljeno. I sad recimo prvo gornju stranu. Prvo gornju. Tako je. Ovako. Ali možeš? I pole. Skroz drugačije izgleda. Ja sam samo ovdje dodao kao jednu lajsnu. Da to može da ukrasi kako hoće zapravo. Kako hoće i kako hoće da ofarba, ali evo recimo ovo je stvarno baš jednostavno. A tako moćno izgleda. Ja se ovo uradim za jedan sekund. Ajde da vidim kako. Ajde baš. Evo ti ovdje. Evo, gledaj njen. Vidi kako je ona uradila. Tamari ne treba ni mašina, ni ona bukvalno ima kompjuter i jedno dugo. Sljedeće savjete neka pokazuje Tamara, pošto ona to mnogo brže radi. Tamara zvana veštačka inteligencija. Ne, odlično je. Hoćemo dalje? Hoćemo, mada mi se ovo mnogo sviđa. Dobro, onda ćemo da ostanemo. Nećemo više, to je to. Izgleda mnogo skupo, je baš dobro izgleda. Jeste, meni se baš sviđa. Daš mi televizor? Pa, TV je pokvaren. Eno, opet ona, moj bolji. Pa, jeste, stvarno je lepše vidio, on ima i cveće tu. Sad ćemo ovo da sklonimo. Dobro. A šta sad praviš? Šta je sljedeće? Jednu policu. To je našla naša draga Marina koja ne želi da se snima sa mnom, pošto je ljuta. Dobro. Pravimo jednu policu. Evo samo da se ja
izvučim. Tamara, što dobila sad inspiraciju. Tamara, ovo su samo slike koje si tako random skinula sa interneta. A što meni samo ne staviš ram, kao da ja budem lep ko slika? E, uklapaš se ovako za polici. U bojama jedinu, ne baš. Prirode. E, sad pravimo jednu policu. Ja sam ovde isekao ovo parče medijapana. I ako, recimo, ne želite da kupujete policu, možete ovako i sami da je napravite. Evo vidiš na koju foru. Kako ste napravili ovo talase? Ovako, pa to je... Bukvalno imamo ovaj, evo recimo mogu da pokažem kako. Ajde. Recimo imamo ovu policu. Dobro, ramu. Tamara, shvatili smo, molim te, priznaju, bolje praviš ramu. Tamara, tvoj ram je bolji, tvoje samo je to čekalo. Aplauz za Tamaru, molim vas. Tamara, pogledaj kako je ovo lepo. Znači, da imamo ovako parče daske i onda bukvalno iscrtamo neki oblik koji mi želimo. Ovako. I onda samo testerom ubodnom onom, to si vidjela jednu ti ubodnom sekla. Ubodnom testerom. I sečemo, malo ošmiglamo i dobijemo ovako. I onda ne moramo da pravimo, nego recimo ušafi se ovde. Da. I ovde, i to je polica kad se okrene ovako. Evo vidjet ćeš, otprilike da ljudi vidu čemu se radi. Ovako, stoji kao polica. Aj sad, Tamara. Aj da vidim, ali imaš ti bolju policu? Ha? E. Ali ova polica je drugačija. Dobro. Znaš zašto? Zašto? Zato što pravimo jedan držač za knjige i onda kad se polica okači, ispada kao da smo na pogrešnoj strani stavili knjige. Vidiš, ovako. Uzmemo, sad ćeš vidjeti. Ajde. Uzmemo, uheftamo, recimo. Ovde. Stavimo knjigu. Neće da heftaš knjigu, nadam se. Ne, ne, ne. Ne, ovako. Odredimo otprilike koliko je to. I onda uzmemo... Pazi. Neće. Možeš. Možeš knjigu, ja sam to sam, ali je lakše kad neko pomaže. E, vidiš. Malo je nezgodno, ali... Opala, čekaj. Zašto je lastiš? Beži. Ukjeftamo jednom. Dva puta. Da. Onda, recimo, uzmemo sledeću knjigu. I fora je, pre nego što nastavim, da ova prva, pošto je ovo tvrda korica, da. Nju lastiš možemo da sakrijemo. E, vidiš, ovdje. A, da stavimo unutar. U koricu, tako je. Hoćeš ti? Hoću, evo. Ajde. Ovako. Može i tako. Tako? Tako. To možemo da sakrijemo zato što da je ovo gotova polica, ovo bi stajalo ovdje. Jasno. I onda se ne vidi uopšte lastiš. I nastavimo dalje. Znači, opala, idemo ovako. Spojimo sa ovom. Idemo dole i opet ukrtamo. I opet, dobro. Opet. Možemo i s ove strane, možemo celom dužinom i to je u stvari ono što sam sakrio. Hoćeš vidjeti kako izgleda? Da. Pretpostavljam sada već, ali nisam sigurna. Evo, to ćemo ovako, podignemo ovo, spustiti tu. Tandaradam, svečan otvori. I u stvari izgleda kao da je naopako. Ne vidiš? Kao da vise knjige. I samo se to rasporedi i onda može i celom dužinom, a može i ovako. Kakva fora! Kako dobro fora. Jeste, evo viš i ovu kompletu. Ovo, naravno, ja nisam farba, ostavio sam namerno ovako, ali može da se ofarbu u bilo koju boju, zlatno, crnu. Majstralna fora. To je to. Ja mislim da je ovo dovoljno, a šta vi kažete? Njigo Ljupci će obožavati ovu policu. Jeste, ali stvarno ovo je ovdje... Zato što je ono... Bukvalno izgleda drugačije i zanimljivo. Da vam suno, lebde, da. Jeste. Veso, Vesine majstorije na Instagram profilu. Možete da nađete našeg Vesu i sve šta... Šta je bilo? Dosta više sa tvojim policama. Tamara, lepa ti ova, ali je skroz ono jednostavno. Ne, sad, Nataša, moraš da priđeš i ovde i kao, a može i ovako. Evo, ovo je Tamara, Tamarina polica. No, želova ima svako, ali ovo nema niko, ima samo Vesa, praktična žena i mi ovde. Možete li jako napraviti? Bravo, Vesa. Marina je okrenula glavu. Ljuta je, vidi je. Nasmej se, Marina. Nasmej se. Stvarno je dobro. Jeste, super. Baš je dobro.